Dođi, ne da smeće, gled. Ivane, ovdje idemo mami malo zezu, dođi. Ivane, gled kamera. Ivane, ajde poslušaj tatu već jedan put. Ivane, gled tatu. Ej. Da, ali on ide na ovo štetno. Ivane. Ivane, gle. Brum, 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 brum. Ne, Ivane, pašćeš, ne možeš ti još na noge. Na noge nje. Nje, nje, noge. Dođi, Ivane. Ivane, dođi tati. Ne na brezino cvijeće, gle kamera te snima. I sad se niz kamerom ga više ne mogu dobiti. Gle, Ivane, tata ima mobitel, dođi. Gle, Ivane. Vidi kameru. Dođi. Dođi. Dođi, ej. Hajde. Idemo mami. Dođi. Mama, vidi, ja trgam. Ne gura to usta. Ivane. Ne, vadi to. Vadi to. Ivane. Ivane, izvadi to. Ivane, hoćeš ti ko ja što sam, dok sam bila mala, Adam zagrist. Ne to trgat. Ivane, dođi tati, gledaj. Moćemo brediti da se A, da, to je teško ko sam Bog. Znam. Ivane, ajde molim. Dođi, gle, kamera te snima. Ivane, ajde. Gle, Ivane. Ne možeš, Ivane. Ivane, gle. Pa ne možeš tako raditi. Gle, Ivane, kamera. Ivane. Zašto trgaš cvijeće? Ivane, daj mobitele si ti volio. Ajde, mani se čarova posla. Ivane, dosta je sad bilo. Kad ćeš dobit batina? Ajde, dosta je bilo cirkusa. Dosta je bilo cirkusa. To baci. Dosta je bilo cirkusa.
Kaj ćeš ti meti? O, pa ti si... Pa ti si robotika, Bog te. Pa ljubavi moja, pa ja sam presretan s tobom. Pa ti možeš sve. Vidite vi ljudi ovo, kako ja sposobno žena. Ajme, nijedne, ni ja ni takvu nema. Vidite ti ovo, Isusa Bože, može i sa metlom skakat. Ne, Ivane, ne možeš. Ideš na cvijeće i ne možeš. Cirkusa radit nećeš, kvara radit nećeš, Ivane. Dosta je bilo za danas kvara radit. Rađenje kvara. Ajde, dosta. Dosta, Ivane. Ivane, znaš kaj je rekla Breza? Da trebaš mest. Šta mi je jučer Breza rekla? On je pokapan izgleda. Pa odi ga onda presveći, dobro. Čekaj, ovo sad ću. Da bar ovo smetim, da ne bude smetino sve na jedno. Mogli bi se mi kod njih zaposliti. Kod Omar. Ja kod Omar, a ti kod čistačica. Da sam razmišljala, on se će za kog... Kako Geralt domaćica na ovome, na godišnjem odmoru. Da, pazi ovo, na porodiljnom sam, a imam posla. Kakvog? Pa ovo malo ovak, čišćenje recimo. Pa to ti dođe kao ono, biznis. Pa to ti kažem. E, nije nego mig. Ovaj mig preletio. Pa znaš zvuk miga. Znam, da. Pa dobro, isto bi stavio ono. Borbenu. Da, ljubavi, da. Evo ljudeki, moja supruga Mete. Mete li ga, Mete. A komisija je u njezinom naručju. I gospođo komisija, šta vi kažete? Je li to dobro vaša tajnica radi? Ajde malo pilica. Moram sad lopatiti uzeti. Da, ajde ga ti malo zagrasiti. Odi ovaj, ga presuci ako se posla. Pa ću ja pomestiti to. Ako treba i dobro. Eto ljudeki, mi se vidimo u idućem videu. Glavni šef kanala ide na remont. Čekaj, pozdrav.